I ćao svima drugari, Straban ovdje, dobrodošli u novu epizodu karijere sa Fortunom Düsseldorf. Nastavljamo gdje smo stali u prošloj epizodi, ste imali glasanje da odlučite kada da dovedemo Moratu na zimu ili sada i bili ste poprilično jasni što se toga tiče. Složit ću se delimično sa vama, to jest složio bi se i da ste u drugom smjeru glasali, sve ima svoje prednosti i mane, ali dobro, možda i bolje ovako što pre to da završimo pa da na zimu planiramo neko drugo pojačanje, no vidjet ćemo ljudi, dovešćemo Moratu, nećemo ništa čekati, ostajemo sa 4 miliona i 50 hiljada. I evo kako izgleda ekipa sada ljudi, naravno Morata uleće u napad, Boli se vraća na svoju poziciju, daćemo Lozanu malu prednost u odnosu na Libombe, a njih dvojicu ćemo rotirati, vidjet ćemo kako će to sve da ide, naravno sve ostalo je isto, poprilično ozbiljno izgleda ekipa sada u odnosu na prošlu sezonu, dolaskom Rudigera, Torresa, sada i Morate, neki igrači su i napredovali, ali što se tiče Morate ljudi, mental, fizikal, kao što vidite, nema šta da se priča, on je jezivo buknuo je bukvalno u brzini, imamo odličnu ball control, crossing mu nije baš najbolje, ali to i nije potrebno, dribbling dobar, finishing dobar, verujem da će se još malo razvijati, tako da ne bi trebalo da bude nekih problema, dobra je stvar, 4 zvezdice weak foot što najviše volim i može da igra levo. Također jako jako zanimljivo, može da se ubacuje skrila, 3 zvezdice skill move također nije loše i high attacking work rate, desnom nogom bije, 6.2 visok, tako da ne vidim probleme sa Moratom. I ljudi, kao što vidite, ostalo nam je pa onako pozamašna cifra, 5 miliona možda bi mogao jedan igrač neki solidan da se dovede, ali ja mislim da ću da prenesem ovo i da sačuvam, još neki igrači su se žalili na plate, tako da ne bih da njima nešto, da ne ostane novac za njih, tako da idemo ka kraju prelaznog roka. I evo, upravo su nam se javili, ovo je problem, upravo nam se javila za Ebecilija, stavljen je na transfer listu dok ne rešimo njegov ugovor, znači moramo odmah to da rešimo. E, dobili smo sada i grupe za Ligu šampiona i to ćemo da vidimo. Ponuda za Salavu, a pozajmica naravno i to ćemo da odradimo, znači dobili smo sada grupe i moramo dati prvo Ebeciliju ugovor. Nije strašno, očekivao sam da će hteti mnogo više Ebecilio, samo 20.000 više, to ćemo mu i dati, 3 godine i krucijala neka ostane, mislim da nam neće puno oštetiti i skinut će ga sa transfer liste. I evo nas ljudi, u Ligi šampiona smo. Prosto za ne povjerovati i da vidimo kakva grupa nas očekuje. Grupa, vidimo PSG, Valencija, zanimljiva grupa, Juve, Schalke, CSKA, u grupi C Chelsea, Lyon, Porto, grupa D, ovdje je Bayern, Manchester, Olympiakos, Barca, Roma, PSV, Celtic, u grupi E, grupa F, opa, Real Madrid, Bešiktaš i Anderlecht, ljudi, neverovatna grupa, osim Reala, mislim da možemo da se nosimo sa Bešiktašom i Anderlechtom bez problema. Grupa G, Arsenal, Atletico, Lazio, Basel i H, Manchester City, Zenit, Wolfsburg i to je to, ljudi. Što se tiče naše grupe, dobili smo Real Madrid i igrat ćemo protiv Reala dve utakmice u grupi. I evo ljudi, ništa se nije maltene dešavalo u ovom prelaznom ovih posljednjih 10 sati, koliko već. Kao što vidimo, Rojić je prešao u Bayern, interesantno. Miller je upravo prešao u Valenciju za 65 miliona. Griezmann u Sevilju, ovo je bilo veoma iznenađujuće da Griezmann pređe u Sevilju iz Atletika. Imamo posljednje ove transfere, Jetro Williams je prešao u Saint-Étienne, on je odličan levi bek. Miller i Gabriel iz Bordeauxa u Juventus, znači Bordeaux ga je ranije pokupio, veoma zanimljivi ovi transferi, vidjeli da je Varane prešao u Arsenal i ne znam, još neko zaboravio sam, ali to je to manje više. O bože, šta se događa s ovim ljudima i Ebecilio, nije siguran da li će produžiti ugovor ili ne, javit će nam se kasnije, za sad je nezadovoljan, ovo može da bude još jedan problem ljudi, ali nadam se da neće, srećom prošao je prelazni rok, tako da do zime imamo vremena da mu damo ugovor.
I ljudi, stižemo do Hoffenheima, nastavljamo naš ligaški deo, odigraćemo Hoffenheim i Schalke u ovoj epizodi i u sljedećoj počinjemo sa Anderlechtom u Ligi šampiona. Tu ćemo imati malo gušći raspored, ali pokušat ćemo nešto već da izvučemo, znači idemo sada na Hoffenheim. I evo nas ljudi, nastavljamo treće kolo Bundeslige, dobro smo počeli, 4 boda imamo iz dve utakmice, uključujući Bayern, te dve utakmice uzeli smo im bod, sada nam dolazi Hoffenheim, bit će ovo jako nezgodno, ali došao nam je Morata. Koliko sam vidio, Oliver Torres je sada 83 rejtovan, znači on je napredovao među vremenu za još jednu ocenu, što je fantastično, znači imamo veoma ozbiljnu ekipu i top 4 ove sezone ne sme da se dovodi uopšte u pitanje, to nam je maltene sigurno, gađamo sada treće, drugo, prvo mesto, vidjet ćemo kakva bude, kakva se situacija bude razvijala i tako dalje, znači bit će nezgodno, Morata debituje naravno i idemo ljudi, 33 miliona i plus Salin. Malo će mi biti krivo oko tog Salina, on je veliki potencijal, veći od Donnarumme ovdje, čini mi se, koliko sam ja video, ali nema veze ljudi, idemo polako. Oliver Torres, evo prilike, Morata, odlično se gradi Morata, Jorfa, vraćamo za Moratu, dobro čuvamo loptu, Ebecilio, protrči, Lozano, evo prilike, Lozano, gdje sad, Lozano, na drugu Morata! Evo ga! Alvaro Morata, gađao sam iskreno bolija, ali centar šut je odličan bio na Moratu. Nisam ga čak ni video jasno, mislio sam da je bio ovo u offside-u ili tako nešto, ovo je bilo na granici. Pogledajte, ste vidjeli kako se izvukao samo iz offside-a i namestio se odlični Morata, golman u prazno i nije moglo bolje početi ljudi. Evo prilike, boli za Moratu. Imamo prostora, samo da primimo ovdje loptu. Boli je sam. Mat, kakva lopta, Matis, boli, daj ga, da li je moguće. Kakav pas Morate za boli, ali nažalost nismo ovo iskoristili. Šteta. Leitner, možda možemo nešto više iz ovoga. Leitner, juj, neko je skinuo, ne znam ni ko je šutirao, imali smo trojicu na lopti. I poluvreme ljudi, za sada je 1-0. Kao što vidite, nismo baš dominantni, Hoffenheim preti pomalo, imali smo neke šanse i polu šanse, treba nam taj drugi gol što pre da se nešto ne iskomplikuje, ali za sad delo je fino, sviđa mi se ova kombinacija Lozano, Boli i Morata, zaista dobro funkcionišu, vidjet ćemo kako će od sada biti greška. Možda prilika sada za kontru, imamo Moratu napred, imamo Moratu koji je pri kraju snage, da vidimo, prolazimo Morata naravno, evo ga. Joj, kako je. I pravimo tri izmene ljudi, Leandrinho ulazi, Libombe levo i Joha će ući umjesto Morate. Evo možda prilike, ode Joha. Kakva lopta je Besilija, Joha! Jadna majko, mora popraviti finishing što pre, Joha, ali je divno istrčao. I da, kraj meča ljudi, pobjeda od 1-0, ne baš ubedljivo, ali je pobjeda. Bili smo bolji po šutevima, Hoffenheim je imao neke pokušaje, ali ništa specijalno tu nije bilo. Igrač utakmice Lozano, vrlo interesantno, asistencija Lozana, gol Morate, Boli je imao prilika i zaista danas mu nije dan, ali popravit će se i on. Dobro je odbrana odigrala, Kolašinac je bio dobar, Rebecilio odličan na zadnjem veznom i to je to ljudi, nova tri boda. I evo nas protiv Schalkea, magloviti uslovi ljudi, nezgodno gostovanje će ovo da bude, ne znam kakva je trenutna Schalkeova ekipa, da li su menjali nešto ili ne, mi izlazimo sa istom alternativnom postavom, osim što će Abner početi umjesto Kolašinca, vidim da tu, ja mislim da je ovo Farman, Matip je i dalje tu koliko sam video, manje više to je to, da vidimo kakva je ekipa na brzinu, da li su dovodili nekoga, pojma nemam zaista. Imaju Mejera, Čupomotinga, Hegera, Gejs, Leroy Sané, tu Schmidt, Mati, Pajhan. Po suštini manje više ista ekipa, Čičarita imaju u napadu. Tako da on uvek meni pravi probleme ovdje kad igramo. Znači imaju Čičarita i bit će ovo tvrdo. Idemo na blagi defensiju. Evo prilike sada za kontru. Evo možda prilike. Lozano. Prolazi Lozano, imamo Bolija gore. Dobra lopta. Ide Matis. Ulećemo unutra, boli. Ko je dole?
Ebesilio. Ne vidimo. Ebesilio, pravimo prostor. Prolazi Ebesilio. Do kraja. Jao, slabo je ovo bilo. Oliver Torres, odlična kontrola. Imamo li nekoga gore? Poluvreme, ljudi. Za sada je siromašno 0-0. Neviđeno tvrda utakmica. Nismo imali puno šansi. Schalke je pretio nešto. Kontrolišu igru, ali kakvu odbranu imaju sredinu, ne možemo uopšte da dođemo do Bolija, Morate i Lozana. Samo preko Olivera Torresa smo pokušavali nešto, ali zaista jako, jako teško ide. Boli. Boli, imamo Moratu na drugoj. Juj! Evo prilike. Morata, sam je. Da vidimo Morata. Imamo prostora, Morata! Dolazi lopta do Bolija. Matić, Boli! Matić, Boli, 1-0. Kakva teška utakmica, ljudi, ne možete da verujete. Nema kuda, pogledajte, 9 plavih je tu bilo i dolazi lopta do Bolija. Kakva volejčina, pogledajte ovo. To jest, nije volej, ali iz kolena onako je pljusnuo. Au, kakva golčina. 1-0, tako je. Sada počinje kuvanje. Evo sada prilike, ode, ode Morata, da vidimo. Alvaro, odličan prijem. Morata, prolazi. Prolazi Morata, i dalje Morata. Juj, kakav pas, kakav gol, jao Morata. Nemam reči, nemam reči za ovog čovjeka. Pogledajte ovo, građenje, kontrola lopte. Znači, neverovatno, kakav pas. Jebe, Cilio postiže drugi gol. Prosto neverovatno, ljudi, šta se desilo za samo 5 minuta. I osvežit ćemo ekipu, ljudi, ili bombe ulazi, Kivomija će ući kroz sredinu i Joha ide desno. I evo, ljudi, posljednji napad, sada igramo malo kao golman, kada pritisnete select, to možete da uradite. I mislim da je to to. Dostalo je 2-0, ljudi, pobedili smo veliki Schalke. Hteo sam na brzinu da vam pokažem da možete kad pritisnete select kod kornera da kontrolišete golmana svog, to je veoma opasno i rizično, tako da osim ako nemate neku prednost kao ja ovde, da možete da istestirate to, nemojte da radite inače. Kao što vidite, izdominirali smo potpuno Schalke u drugom poluvremenu, tako da potpuno zaslužena pobeda, možda ne 2-0, ali sigurno smo zaslužili 3 boda, gole Becilija i Bolija, asistencija Morate, i mislim da je to Morata, Boli i Ebesilio su odradili veliki posao, odbrana je bila ok, što se tiče Schalke, a to je to, ljudi, pokupili smo 3 boda, idemo dalje. I stižemo do Anderlehta, ljudi, tu ćemo stati, naravno u sljedećoj epizodi počinje Liga šampiona. Što se tiče lige, da vidimo šta se dešava. Prvi smo na tabeli posle 4 kola. Nismo i dalje primili gol, 5 golova smo dali, što nije baš zadovoljavajuće na 4 utakmice, ali dobro, tek je početak, prošao je prelazni rok i sada se možemo baš fokusirati na utakmice i skoncentrisati. Kao što vidimo, odlično smo počeli, i Hanover je tu, Hamburg, Dortmund je dobro počeo, Bayern malo štuca, ali vratit će se oni, nema tu priče. Bayer Leverkusen, bit će ovo jedna od uzbudljivijih sezona, ljudi, vidjet ćemo kako će ovo sve ići. Morata se pokazao fantastično i vidjet ćemo. Ostavite like ako vam se svidjela i ova epizoda, voli vas Trabano i pozdrav!